nalogu sekretarijata i gradske uprave dobili smo nalog za dezinfekciju grada najprometnijih, da kažemo, saobraćajnica i trotoara, gde se ljudi najviše kreću. To smo danas krenuli malo ranije zbog toga što se u noćnim časovima očekuju minusi, pa smo prisiljeni da pomerimo i početak te dezinfekcije. Za sada ćemo krenuti sa ulicama Strossmayerovom, Trg Republike, Trg Slobode, Zmajovinom, Đure Đakovića, Rudić ulicom, Matka Vukovića, Trg žrtava fašizma, Petefi Šandora, Trg Jakaba i Komara, Maksima Gorkog i ovaj do časa dokle su nam odobrene dozvole, dotle ćemo vršiti i dok ne bude počelo se smrzavati, mi ćemo dotle obavljati dezinfekciju javnih površina. Koje sredstvo dezinfekciono je u pitanju? Hlor, 14% rastvor hlora koji sipamo i još se dodatno razblažuje u 6000 litara cisterne. Akcija je krenula u petak i vršit će se svaki drugi dan dok naredbom nekom ne bude drugačije to rešeno.